Zdravo, dečaci i devojčice. Ja sam teta Marija i danas ću vam ispričati jednu divnu priču koja se zove Božja reč. Današnji stih je iz Psalma 119-169 i glasi: Po reči svojoj urazumi me. Poruka današnje priče je: Bog nam pomaže da shvatimo njegovu reč. Da li ti je nekada neko čitao, ali ti nisi ništa razumeo? Pre mnogo vremena, jedan važan čovek čitao je Božju reč, ali nije je razumeo. Ko bi mogao da mu pomogne? Filip je propovedao o Isusu u Samariji. Kada se vratio u Jerusalim, Bog mu je poslao anđela koji je rekao: Idi na put koji vodi iz Jerusalima u grad Gazu, a to je pustinski put. Filip nije znao zašto treba tamo da ide, ali je otišao. Dok je hodao putem, u daljini je ugledao oblak prašine. Dolazile su neke kočije i jahači. Ugledao je vojnike i sluge. Vojnici su čuvali važnog službenika koji je radio za etiopsku caricu. Filip je mogao da čuje kako taj čovjek glasno čita Božju reč. Čitao je iz Isaije 53. poglavlja. Filip se nasmešio. Sada je znao zašto ga je Bog poslao na ovaj put. Bog je hteo da Filip razgovara sa ovim važnim službenikom. Filip je pritrčao lepoj koči. Gospodine, a razumete li to što čitate? Upitao je službenika. Službenik je podigao pogled. Kako bih mogao da razumem? Pitao je. Potrebno mi je da mi neko objasni. Da li ti razumeš ove reči? Filip je klimnuo glavom. Razumem. Tako je službenik pozvao Filipa u kočiju. Molim te, rekao je, kaži mi šta znače ove reči. Dok su putovali u kočiji, Filip je mogao da etiopskom službeniku iznese radosnu vest o Isusu. Isus, Boži sin, došao je na zemlju kao nejaka beba. Odrastao je, umro za grehe ljudi i ustao iz mrtvih. Filip je ispričao službeniku da će se Isus vratiti da ljude koji veruju u njega odvede da žive sa njim na nebu. Boži duh progovorio je službenikovom srcu i on je poverovao u ovu radosnu vest. Zaustavi kočiju! Službenik je pogledao oko sebe. Eno vode! Uzviknuo je. Zašto ne bih mogao odmah da se krstim? Tako su Filip i službenik izašli iz kočije i ušli u vodu. Na tom mestu, pored puta, Filip ga je krstio. Kada su izašli iz vode, Filip je nestao. Boži duh ga je uzeo i odneo u drugi grad u kome je Gospod želeo da propoveda radosnu vest. Etiopski službenik vratio se u svoju kočiju i nastavio je svoje dugo putovanje pun radosti, željan da svojim prijateljima prenese radosnu vest da je Isus umro da spasi njega i sve koji veruju. Ko tebi može da pomogne da razumeš Bibliju?